Volim te svi svojim bićem, moje srce pripada tebi, ne ostavljaj me, mili, daće mu sino ime po tvoje majci. Milice, jesi vidla ovo džubre? Kretan jedan. Ostavi je, no ostavi je. On liči na Milana, jesi ti normalna? Pa Milan lep čoveče. I on vidi, rodit ću ti deću. Glupa. Kako si tako glupa? Pričaj koliko god želiš sa svim fiksnim mrežama uz dodatak Flat Fiksni. Uzmi SBB Fiksni i javi svima svoj novi broj. Lijepo se igrajte, maka vas čuva. Maša, ne tuci batu, Stevice! Pazi oko! Halt! E sad ću da vam dođem! E, vidiš ga, kako ste dobri sad. Ajde, baka vas voli, baka vas voli. Ajde. Kablovski internet. Najbolja veza sa vašim najmilijima. Prva tri mjeseca po jedan dinar. Halo, ja sam. Pa ako ćete zapišete moj novi broj. Je, ja je, jedan, jedan. Desimir Desimirović. Ako želite da zapišete moj novi broj. Kažem, koje ste godište? Pa ništa, ja onako da se javim, malo da popričam. 32. Pa to prošli vek. Ma ne brinite ništa, ja pričam koliko hoću. Pričaj koliko god želiš sa svim fiksnim mrežama uz dodatak Flat Fiksni. Uzmi SBB Fiksni i javi svima svoj novi broj.